na jednoj određenoj dužini odseče se kanap, znači otako od prilike, pošto nam trebaju dva kanapa, ali da ima četiri struke, sečemo makaze na to i sada ćemo odavde da krenemo. Znači prvo ćemo ovako zajedno da provučemo jedan kanap, zatim drugi kanap, ovako, najbolje da se fiksiraju, može samo i da se prevrne, ali je najbolje kad se fiksiraju. I sad idemo, znači jedna je gore ovde, a jedna je ovako, znači to je ta neka mustrica. I sad idemo, pošto smo ovde išli gore, sad ćemo da idemo prvo dole. Evo ovako, lijepo redom, pa onda idemo dole. I ovo je najlakša mustra, može i na više načina, ali ovo je najjednostavnije da biste probali neku stolicu. Ovdje treba dosta kanapa, to je, ali ove rupe što ovdje ima, to ne smeta. To je dobro za fleksibilnost ove stolice, znači ona će se formirati prema vašem telu. I znači ovdje se kraj završava tako što ćemo okrenuti. Znači ovde za svaku. Čvorovi ovi ne smeju biti mnogo ni veliki da ne bi žuljali. Znači oni su diskretni i zbog toga ih samo prevrnemo. E, na taj način, znači to se pomeri, tako se to sve radi do kraja.